E da, hoću samo da kažem, ajde u stvari da ih uvedemo pa ćemo sve da... Samo kažemo da smo ovaj put iznivelisali, jedan je grobar, jedan je Cigan, ili ti Delija i Partizanovac, je li možda tako? Može. Kristijan Belić, što se mene tiče. Kristijan Belić, futbaler Partizana. Broj 40. Broj 40. Pope, evo ti. Liga Petica, plače za njim. Dobrodošao u Razviru. Milana, znaš, ti sedi pored mene. Znao, majstor. Dobrodošao. Izvoli. Naravno. I bivši košarkaš Crvene zvezde. A sadašnji maneken, kažu. Sadašnji maneken, sjajan momak. Skrenuo je pažnju na sebe fenomenalnim komentarima, ali zaista, vidi, zaista je jedna sportska ličnost dugo tako nije skrenuo pažnju na sebe svojom pojavom i komentarima. Zato je mnogo drago da večeras pozdravimo Milutina Aleksića. Dobro došao. Ćao, Milanče. Moram ono pitam Milutina, zašto za maneken da se pazim? Pa tako su rekli devojke. Kakav maneken, molim te. Ali ne, to su devojke rekli, ja samo preneo. Ceo život sam razbio to i sad me ti opet vraćaš na to. E, Burazeru, ja ti nisam vratio devojke. Kad god ne odigram odbranu, bilo je manekenje. A ne, ne, nisam. I sad mi opet ovo radiš. Stvarno nisam u tom kontekstu mislio. Šalim se, naravno. Ali vidi, ti kad nešto gledam ove slike i to ti stvarno izgledaš bolje nego ikad. To s godinama ide. Pa znaš kako, radilo se. Tebi teško mogu to kažem, Pope, znači, nemoj, molim. Momci, dozvolite mi samo dve reči na početku, nema veze s ovim našim sportovima, ali su svi naši. Ja samo hoću da kažem, Nole je zaslužio da pričamo i o tenisu. Međutim, pošto je cele sledeće nedelje Davis Cup i stvarno imamo velike šanse da osvojimo još jednom Salataru, ostavili smo sledeći ponedeljak da pričamo malo i o Nole, to je ovome svemu što radi. Ja bih sad voleo vas dvojicu da pitam, pošto ovde kad mi je bio Vlada Đurović i kad smo ga zvali Popija, i on, Vlada mi je rekao jednu trenutku, a Milane, molim te, moraš da mi daš 10 minuta da pričam o Noletu, ja Nole, znači bukvalno kao da mu je sin. E sad, mene zanima, jeste vi od onih ljudi što vole da gledaju Noleta, što prate, što uživaju tim? Ja mogu 5 sati da stojim, odnosno da sedim ispred televizora i da gledam dobar tenis, generalno. A Noleta pogotovo. Tako da, jer ga igra malo rekreativno i onda plus... Nole je nešto što je tako već je obeležilo jedno dobrih 10-15 godina sportske javnosti i to je nešto što ja stvarno uživam da gledam. I to je meni, kako da kažem, isto u rangu sa pasijom skoro kao košarku. Znači, pratiš sve kad igre? Sve. Ti, Kristijan? Ja svaki meč gledam. Kaže, žena, to je jedini sportista kog, kada gledam, ubeđen sam da će pobedi. Tako da, kad ga gledam, stvarno, ja ne znam, to je... Naš najbolji sportista, sigurno. A vrlo sad i na svetu, tako da... Ne, ne, naš... Ja bi čak dodao ikada. Može i na ikada. Naš najbolji... Ne, ne, naš najbolji sportista ikada je sigurno. Ne, ne, ja čak i na svetu. Ja sad već ulazim u ozbiljne polemike sa ozbiljnim sportskim stručnjacima ikada i u svetu. U svetu, sigurno. Ajde, evo, nađi 5-6 koji tu mogu još da konkurišu pa da polemišemo malo. Dubijemo ovih 3 minuta, što nema zrlo. A čekaj, ali evo kad si to pomenuo, baš me zanima, pošto ja non stop se na tu temu i raspravljam s ljudima i... Je li za tebe, Nole, kad govorimo o tenisu, je li za tebe, Nole, najveći ikada? Pazi, ne najbolji ikada. Najbolji ikada je definitivno. Znači, po svim... Da li je za tebe najveći ikada? A ti kao sportista vrlo dobro znaš da najveći ikada ne mora samo da budu i rezultati. To je sve ono što nosi neka ličnost. Ali pitao si mi u tenisu ili... U tenisu, u tenisu. Jeste. Jeste. Jeste, mogu i da... Ali traje će da obrazložim zašto to mislim. Pa traje će, ali ajde da uzmemo ovako. Obično je to polemika u fudbalu Maradona, pa došao Messi ili recimo u košarci Jordan, pa se pojavio LeBron i svi će otići na Jordana da je promenio sport. U tenisu možda Nole nije promenio sport i to će svi reći da je uradio Federer. Ali i jeste on teniski Mozart. I možda je igrao neki dopadljiviji tenis. Za većinu ljubitelja, ne kod nas, već i globalno nivo. Naravno, kod nas to je... Ali Nole je nešto uradio što mislim da ne može da uradi se ni u jednom sportu, a da je pre svega, po mom nekom ličnom ubeđenju, pored toga sportskih rezultata, prkosio sa nekim stvarima koje nijedan sportista u savremenom dobu nije uradio. A opet, da bi sačuvao svoju ličnost.
I gledano iz te perspektive, ja mislim za 20-30 godina kad budemo nekom rekli, je ovaj čovjek recimo nije htio se vakciniše, nešto nije uradio, zarad nekih stvari, zarad gubitka para, rejtinga ovo, ostao svoj i uradio, mislim da će to tek vreme pokazati da je bio najveći svih vremena. Dobro. Lepo. Lepo. Slažem se. Ja više ne, mogu samo da kažem Noletu da nađe nekog ravnog svojih godina, ne dere ovu decu. To je u principu to. To je najči komentar. Pa, u principu. Najči komentar bio da. E, dobro, ono što je sad stvarno obeležilo ovu nedelju najviše, to je plasman posle 24 godine fudbalske reprezentacije na evropsko prvenstvo. I ja sa tebe, Kristijane, kao aktivnog igrača, trenutnog lidera prvenstva Srbije, na čemu, ali veruj mi, najiskrenije čestitam, verovali vas. Iskreno, veruj mi. Da, ne, najiskrenije. Najiskrenije čestitam, nije mi drago, ali najiskrenije čestitam zaista. Kako ti gledaš na ceo ovaj ciklus i na sve ovo oko reprezentacije i načina koji smo se plasirali? Pa nekako, opet gledano sa te neke sportske strane, najbitnije je da se plasiraš. Sad, kako se plasiraju, to će se zaboraviti za nedelju, dve dana i svi će samo da znaju da si se plasirao. Ali opet, nekako mislim da imamo preveliki kvalitet za tu grupu i mislim da smo po našim igračima trebali da bar budemo, ako ne prvi, bar bliže prvo mesto nego ili da smo... recimo pre 2-3 kola već bili mirni. Već bili mirni, ali dobro, opet nekako danas svako igra, svi su u sportu iz godine bolji i bolji, da li u fudbalu, da li u košarci, da li u svakom sportu, tako da nikog više nije lako pobediti, svi imaju dobre ekipe i nekako opet plasirali smo se i to je ono što je najbitnije za našu državu. Ja moram sad stvarno da te pitam. Svako danas igra fudbal. Ok, gledam i ove neke druge reprezentacije, 5-0, 6-0, sve mi se mučimo, konstantno se mučimo. Znaš, posle 24 godine, što je rekao Rade Bogdanović, moram ga citiram, isti ljudi vode fudbal, isti ljudi vode sve živo. I sad smo kao ovo nam je uspeh plasirati se. Druga stvar, ono što mi je jako drago, pričam sa tobom, meni je super što smo ovako otišli, jer znamo gde smo i šta smo. Možda neće biti pritisaka, možda će se konsolidovati, jer prošle kvalifikacije kad smo pobedili Portugal, mi smo otišli, mislili smo da ćemo biti prvi. I to nikako nije valjalo. Ali šta se po tebi desilo u drugom poluvremenu? Prvo smo ih nadigrali, sve super, jedan put smo primili onaj gol, šta se dešava? Pa ne, ali tako je to u košarci bilo kad smo išli na svetsko ove godine. Isto nisu bila neka očekivanja, pa smo došli do finala, tako da mislim da mi u Srbiji bolje igramo kad nemamo neka očekivanja nego kad imamo. Ali opet sa druge strane, ne znam, igrali su, pao je možda neki pritisak, nešto. Tadić kaže da su im se noge odsekle kad su primili gol. Pa moguće, moguće. Ali opet to su surovi profesionalci. Opet oni su na terenu, oni znaju kako se osjećaš. Mi sa strane gledamo i samo kad si na terenu znaš kakav je osjećaj i šta osjećaš i kako možeš da igraš i da li si spreman u tom trenutku. Ali opet mislim da imamo preveliki kvalitet i da smo morali da rešimo tu utakmicu. Ja se to apsolutno slažem. Milutine, šta si... Pa ne, kažeš i u košarci isto to je. Košarka i fudbal po tom kriterijumu ne mogu da se porede. A ne, u košarci je neuspeh kada se ekipa vrati, a da nije ušla u Final Four, odnosno u polufinala. A u futbolu je ovo nešto što, eto, pa hteo sam i tebe da iskoristim malo da čujem kako to misliš, jer ja kad kažeš pop jednu lepu sad stvar rekao i tako si meni osjetilo prvi put, ja mislim da je bolje da budemo u tom poslednjem šeširu i da bude ekipa outsiderski, da kažem, u toj grupi i da možda nešto odigra. Jer godinama unazad, da god se iole pokaže da je reprezentacija Srbije u futbolu favorit, nije došlo do rezultata. Možda će to malo da kažemo da skloni taj pritisak, ali ja opet mislim da su to igrači iz velike klubova, da su oni navikli na pritisak. Da tu je ono što si malo pre rekao, da je tu do nekog inovativnog rada sa reprezentacijom, sa nečim novim, jer sigurno su druge reprezentacije odmakle u tome. Takav ja barem odavde imam utisak. Ljudi, slažete se svi, odigrali smo prošle kvalifikacije do svetskog prvenstva fenomenalno. Da, Portugal. Fenomenalno. Ne samo Portugal.
Sa svima smo igrali odlično. Odlično smo igrali. I nije nam bilo žao možda čak ni da izgubimo i onaj nerešen rezultat, ne znam da li sa Irskom bio, kad smo dali auto go, ma kao nema veze, nije htjela da uđe i svi smo bili u tom fazonu. Mi kao da nismo napredovali, kao da smo se razbili. A isti igrač, isti selektor. Isti igrač, isti selektor. Znaš, da li nismo nadahnuti, šta je, znaš, svi vidim to. Nemoguće da nismo nadahnuti na ovaj... prvenstvu, bilo da svetskom, bilo evropskom, ali ima jedna interesantna stvar sa Milutinje, uneo tu mnogo pitanja, može se postavi pod broj jedan, Pop i ja smo pričali o tome, malo i naši novinari poguraju i celu javnost i to tim natpisima i nas, idemo sad na svetsko prvenstvo jači nego ikad, reprezentacija. I Pop i ja smo baš komentarisali da je, kao što si ti sad rekao, mi smo još i ranije komentarisali, dobro je što se sve ovo dešava, jer ja sam zaista sad ubeđen da ćemo mi prvi put i da posle ovakvog načina na koji smo se kvalifikovali, da će prvi put biti realni komentari. Međutim, evo danas već čitam komentare, ne novinara, nego ljudi iz fudbala. Kovačević kaže istorijski uspeh, ovo je fenomenalno. Ilijev kaže... Prolazimo grupu, 100% favoriti smo, znači iz četvrtog šešira idemo, prolazimo grupu 100%. Već imamo to... Ali ja više tim, ja recimo apelujem na sve ove naše gledalce, nemo verujete tim ljudima uopšte. Oni to pričaju svake godine, zarad čega, zarad novinskih naslova, ali klik bejto. Ali ima draže uloženje. Ime. Ne, voli da se pa, znaš kad voli? Ali Milutin, ali znaš koje vrste loženja? Nemamo šanse, ali ajde tamo da probamo da je školeno. Ima jedna stvar, moram primetiti jednu stvar. Poslednji put kad smo igrali s Bugarima za neko veliko prvenstvo, bio je Montevideo i tamo smo došli do trećeg mesta. Znaš, ako je tako, paliti se, da. Pa ne, uvek možda nađe. Jedino što je, ovo što mi se dopada što je u Nemačkoj, što će, ja mislim, naši igrati kao kod kuće. Jer nama dijaspora mnogo bolje navija nego mi ovde u Beogradu. A ja ne verujem da podrška to pravi. Ja se sećam i svetskog prvenstva u Nemačkoj. Veruj mi da pravi. Ja se sećam Pope i svetskog prvenstva u Nemačkoj. Bio sam, pa se sećam i 6-1 protiv Argentine. Sve se slažem. Sve se slažem. Ali je podrška naše dijaspore mnogo bučnija i glasnija nego ovde u Beogradu. Ja mislim da naša reprezentacija u fudbalu svaki put treba da igra van Beograda. Kad su igrali u Novom Sadu, bio je haos. Kad su igrali u Nišu, bio je haos. Ovdje smo sve nešto refensi. I napuni se stadion. Koja nešto me mrzi. Možda dođu samo na Portugal. Ovo ostalo naš... A Kristijane, evo, pre nego što se bacim na košarkaške teme koje me mnogo zanimaju, samo još jedno pitanje. Rekao si malo pripak 100 igrači koji igraju u velikim klubovima. Koji su to velike klubovi? Pa dobro. Sem, evo, ako izuzmemo Vlahovića i Juventus, pritom i Juventus nije ono što je bio čak ni u Italiji. Nije ona igra kao što je igrao. Ne, ne, daleko od onog što je bio. Evo, pitanje je, sad su već peti. E, ali da kažem, u ime tradicija Juventus je, izuzmi Juventus, koji su to veliki klubovi? Ajde, recimo. Opet Serige je prodan za koliko? 60 milijuna? Samo mi reci koji su veliki klubovi da igraju. Rekao si igraju u velikim klubovima. Pa dobro, možda sad malo kad pogledam opet. Ali su igrače koji su... Imaju neku reputaciju opet. Imaju neku... Opet, taj Tadić je bio kapiten Ajaxa. Bio. Tadić ima 35 godina. Vidi, ja Tadić obožavam. I Tadić je bio, ali je po meni greota da je Tadić i dalje u ovim godinama, da se nije našao naslednik. Da nije došao neko ko će biti ta nova, da tako kažem žargonski, ja ne volim to, ali ajde se razume, da bude ta nova desetka. Znači, nema ga. Tadić i dalje to. A Tadić nije Tadić pre... 7, 8, 9 godina. Znate kakva je moja baba bila riba. Razumeš? A da, ali opet mislim da i velike reprezentacije posle nekog vremena moraju da promene celu ekipu, ceo sistem. I, na primjer, Nemačka je već koliko dve godine za redom ispada u grupnoj fazi i svetskog i evropskog prvenstva. I promenili su sve. Promenili su i trenera, promenili su i celu ekipu. Svi ti igrači koji su držali tu ekipu došli su novi. Jeste. Ali Njemačka je godinama, izvinite da prekidam, pravila rezultate. Kao naši u košarci. I njima je oprošteno. Kao našim u vaterpolu. I njima je oprošteno. Mi nikad nismo ništa napravili ovome. Ali ja moram nešto samo u odbranu fudbalera da kažem. Ne, niko ih ne napada. Znam. Kritika samo konstruktivna. Ničak ovo, ja mislim da mi pomožemo fudbalerima ako ih stavljamo van uloge favorita. Ali zaista,
Da odu prvi put bez očekivanja. Ja mislim će ima značiti stvarno. Tako i treba da razmišljaju. Izvini, prekinuli smo. Ne, sve okej. Nego samo, i naravno da Pope sve konstruktivno nema veze sa kritikom, nego ima jedan moment koji, recimo, ja prepoznajem da se desi u košarci. Od kako je FIBA uvela te prozore, kako se zovu, kada se radilo za kvalifikacije, ni reprezentacija Srbije u košarci nije izgledala kako bi to nje trebalo da se očekuje. Što negde stavljam u odbranu futbalerima, oni dobiju taj jedan vikend da doputuju. Sigurno svako od njih hoće da vidi tu mamu, tatu u Srbiji, porodicu malo. Ok, fokusiranje u karantinu na ovo, profesionalaci. Ali to dan, dva pred sam meč da se dođe i da se odigra dobra utakmica, to je isto malo nezahvalno. Ne kažem, i drugima je tako. Dobro, jeste imao čeče. Samo bih voleo da reprezentacija Srbije to demantuje na Evropskom prvenstvu. Kad će imati pripremni period, biti svi zajedno na okupu, jednostavno da tad više ne bude to izgled. Jer ovo se pokazalo da u bilo kom sportu nije lako. Evo, čak i u košarci, jednostavno, kad se napravi prozor, dođu ljudi iz svojih klubova na taj jedan vikend, ništa nisu odigrali. Jedno smo se kvalifikovali za ovo svetsko prvenstvo na kraju gde smo bili srebrni. Slažem se, ali ima jedna poenta koja je najbitnija. Niko te reprezentacije, ali zaista, ne očekuje sad rezultat. Ja samo očekujem, ali zaista očekujem, ne od reprezentacije, ja od srpskog fudbala to očekujem, od Zvezde, od Partizana. Ja živim za taj trenutak. A ne pamtim ga kad je bio, da odgledam fudbalsku utakmicu kad je naš tim igra i da budem zadovoljan igrom. Ne rezultatom, igrom. Ja ne znam. Pa, u principu, ja to malo drugačije, ali slično. Želim da se radujem kao na reklami za pivo. Znaš, kad god gledam naše domaće reklame, oni su svi srećni. Ja nikad nisam bio srećan. Ali ja sam želim. Nikad, vrat. Ja sam za rezultat. Ali vidi, Milutine, a reci mi jednu stvar. Pa Grci su uzeli, izvini. E, to je dobro primjer. Grci su uzeli, nisu igrali futbol. Ko pamti me kako su igrali? Ne, zunka, dobro. Izašla cela prička ulica. Ja govorim... Meni je trener bio Nikopolidis u Olimpijaku. Ali ja govorim... Ono? Ako nema rezultata, daj barem da vidim igru. Pa kažem... Nije htjela. Mi nemoj da... Vidi, aj reci iskreno. Posle onakve igre protiv Litvanije, pa posle onakve, u grupi prvo, posle onakve utakmice s kim smo igrali sa... Na fudbal pričam. O košarci pričam. A već se prebacio, dobro da znam. Ne, hoću ovo da kažem. Ne, važno. Posle Italijana, posle onakve igre protiv Dominikane, pa posle onakve igre protiv Litvanije, pa posle onakve igre protiv Kanade, i da smo ispali od Kanade, i da nismo osvojili uopšte medalju. Šta bi ljudi pričali o toj reprezentaciji? Jel bi zamerio neko? Ne bi. Ne bi niko. Ne bi. Ne bi 100%. Zamerili su ako nisu osvojili. Šta ti misliš, Pope? Ja mislim da ne bi. Ja isto. Bi sigurno. Znaš što? Zato što su nas Italijani izbacili prošlo prvenstvo, onda bi to ispalo kao, evo vidiš, čim se naiđe na tvrdo, ne, ja ti kažem, bila bi takva javno mnjenje osuda. Javno mnjenje koje je pogrešno skroz. Nema veze. Ne rade u interesu sporta. Nisam ja rekao da to podržavam. Ja sam samo rekao šta mislim. Ja mislim da ovog puta ne bi. Ja mislim, ja sam slavio, ali upravo je novinari i ovi. To bi ostalo paljbu, jer oni su najpametniji. A pojma nemaju ovi što radi pišu. Ali drugo prvenstvo za redom ne praviš rezultat i kao sticajem okolnosti imaju si jednu utakmicu protiv kao Litvanija. A ovako si spojio Litvanija, Kanada, pa je došla i ta dobro, da kažemo, finalna utakmica i onda se taj utisak totalno popravio. Ali, da budemo iskreni, da nije došlo do rezultata sad ovo prvenstvo, gledalo bi se i ono prošlo i odmah bi se stvorio utisak, ne može sa, recimo, konkretno, trenerom koji je u poznim godinama i tako bi to bilo, što i danas se prožima malo to da reprezentacija nije igrala najsjajniju košarku u celom prvenstvu, nego samo kad je trebalo. Duše briznici. Pa dobro, kad je trebalo, to je tad je bitno. Pa zato kažem, rezultat je najvažniji. Na kraju svi zaborave ono što si... Vidi, moguće, ali Litvanija, Kanada, da, to su dve najbolje utakmice. Dve najbolje naše partije u posljednjih 20-30 godina. To potpisujem. Saglasam sam potpuno. Jesi slažiš? Potpuno. Mogu se vratiti sad na fudbal, pošto se jedva čekao dođe neko ko igra fudbal iz Partizana. Poslednjih par nedelja su gosti neki koji su bivši fudbaleri Crvene zvezde ili se razumeju fudbal. I mi smo sad prvi na tabeli gde je on iskreno čestito, ali mu nije drago. Je li tako? Tako je. I svi kao neće Partizan izdržati. Šta ti misliš? Naravno, svaki vikend idem na utakmicu da pobedim i da izdržim tu da jesem. Ako ja ću ja sada kažem da mi neće izdržimo prvo mesto, što onda uopšte da igram to prvenstvo. Dobro. Ali nekako, mislim da je ono šef što nama govori da samo gledamo sledeću utakmicu, da je to najbitnije. Pogotovo sad kad nemamo Evropu, kad nemamo... Jer ta Evropa stvarno iscrpi između nedelje. I to je se pokazalo i prošle godine kad smo igrali Evropu, da možda
ove godine kad smo preokretali utakmice u tim poslednjim momentima, nismo imali snage za to prošle godine. Ali opet nekako na nama je, mi smo u prednosti, mi moramo to da... Mislim, ne moramo, ništa se ne mora, ali... Jasno, ali idemo utakmicu. Ali utakmicu putnicu i da ostvarujemo pozitivan rezultat i da igramo, da pokažemo srce na terenu kao što do sad pokazujemo. Pokazujete ozbiljno, da. To je ono što nas drži. I to je ono što nas drži na tom prvom mestu. I eto, iz utakmice u utakmicu da pobeđujemo. Sljedeće je s TSC-om na stadionu Partizanu. S TSC-om na stadionu Partizanu u subotu. Misliš da će doći više publike? Pa to je... Lepo je bilo. Tako da... Pogotovo kad u domaćem prvenstvu dođe toliko ljudi, gde nismo navikli da u Srbiji dolazi toliko ljudi. Ja sam eto sreću imao, pa sam bio sam u Engleskoj, bio sam u Grčkoj i vidio sam pogotovo u Engleskoj kako je da li igrao protiv poslednjeg ili protiv prvog na tabeli, svaki put je pun stadion. Ali dobro, tamo je drugačije. To je NBA i svetskog futbola i to je nešto. To je nešto drugo. Ali opet mislim da svakom igraču znači kad dođe bar jedan čovjek više na stadion. Tako da to je ono što nas popreće. Ali dobro, vidi, to je futbal i vi ste u futbalu jedna od ozbiljnijih ekipa i favoriti. E sad, mene zanima, u košarci, gde su nešto malo slabiji, da li Partizan može da izdrži ovu trku? Pokazali smo dva puta, smo slabiji u dva dana. Ne, samo malo. Da li mogu da izdrže ovu trku i da se plasiraju u play-off ABA ligi? Da, pa sad, ubacit će nas u mašinu, ne smemo da nasedamo. Slobodno, ovo je toliko... Ne, ovo sada vidi već tri poraza u ABA ligi, a nije odigrano... Navlačimo. Ja ću reći vamo, i vamo će da bude mrtva trka. Naravno. A tu moram da kažem jednu stvar, obzirom da jako dobro poznajem trenera, Igora Dulja, i jako mi je drago zbog njega da je sa jednom svojom nenormalnom energijom i verom da može u teškim situacijama da pomogne klubu, dao jedan primer. Dao jedan primer kad se ne odustaje, da se jednostavno ne traži idealna situacija. Ali mislim da je dao svima primer. Pa na to i mislim da je dao jedan primer, da kažem da tako treba da se pristupa. Sticajem okolnosti sam imao prilike da prošle sezone sedim sa njim i gde sam znao koliko su i tada već bile teške situacije u klubu. Jednostavno, to je nešto što stvarno moram da pozdravim ovako javno, pošto ja nemam priliku da pričam o fudbalu, pa ću malo da iskoristim. Ne, slobodno. Što se tiče košarke, nemam ja argumente takve, popio u pravu. Znaš, dva derbija su prošla, Zvezda nije tu se pokazala. Mi samo smo na tabeli bolji u ovom momentu. Izvini, samo mali. Uopšte ne mislim na Zvezdu. Za njih su drugi klubovi mnogo jaki. Oni sa Zvezdom nemaju probleme. Tako je, razumio sam da šta pričaš. Sad, sa ovim večerašnjim porazom, koje je, tako, nije toliko iznenađenje, obzirom da se ta CDVita diže igrački, mislim da je prvo mesto ozbiljno ugroženo Partizanu, odnosno da Zvezda ima jednu lepu situaciju da to do kraja sezone ne ispusti. Ali da li će to da bude dovoljno, to ćemo vidjeti. Partizan je jedna, da kažemo, postavljena drugačija ekipa. Ima trenera koji ima jedan veliki autoritet, koji ima sve to što ima iza sebe, ima ogromno poverenje od uprave, od igrača i to se osjeća malo u toj ekipi i to je ta početna bolja pol pozicija u odnosu na Zvezdu. To mora da se prizna. Međutim, Zvezda, gledano, recimo, pogotovo zadnjih mesec dana, mnogo ima bolji, bolje se diže u svojoj igri. I ako s ovim Sferopulosom, kako sad stvari stoje, mislim da će to biti vrhunska košarka. Ja mogu samo nešto da kažem, a ovdje ću vam jednu tajnu. Vodite će ovaj misiju. Ne, pa ne da ne. Apropo ove priče, sve se slažem. Ali ja ću vam sad dodati jednu tajnu. Tako. ABA Liga prvi i četvrti igraju. Mi želimo da budemo četvrti, a Zvezda bude prva. Jer smo pokazali da nam ležite. I onda zbog toga... Ja se slažem, ali pitanje je da ćete biti šest. Ali smo kući igrali. U Euroligi hoćemo. Bili smo domaćini. Da. I da, plasmo u Euroligi isto nešto da hoće da tako diriguje ko je bolji u ovom momentu. Znaš, i to je... Ja mislim da je sada... Takav ja stičem utisak, a to volio bi vas da čujem kako vi to gledate, da je sada veći prestiž... Čini mi se koji ćeš da budeš u Euroligi nego s kog ćeš pozicije krenuti u ABA ligu. Ne vidim da publika toliko daje značaj. To mi je jako svesno koliko je to važno. Pa slažem se, ali mislim da, recimo, evo, ako gledam po Zvezdi, ali stvarno, to je malo sad i zbog tih pretplatnih karata koje su kupljene zbog Euroligije, naravno. Ali Zvezdu, ja sam na svakoj utakmici zadnjih
100 godina, tako da mogu to da pričam. Zvezdu nikad u ABA ligi ovoliko ljudi nije gledalo. Zaista. Pionir, ranije, prazan. Znači, eventualno, kad dođe budućnost, malo se napuni i Partizan, naravno. Inače, ovo je ostalo. Sad već, evo, baš me zanima proti Mornara, prolazio sam pored Pionira sad kad sam dolazio, znaš ko je gužva? Kao ono kad je Euroliga, očekujem da će biti vjerojatno popunjen. Ne znam, mislim da se i tu malo menja i pogotovo i ovi rezultati. Ja volim kad ima više jaki. Ja bih volio ovo da bude i u srpskom futbolu. Evo ti kao što ima, to je tema koju mi stalno. Jer bi ti volio da imaš više teških, jakih utakmica, da je pitanje da li ćeš da dobiješ, da je pitanje kad dođeš na gostovanje, kao ranije, recimo 80-ih kad smo bili klinci. Znalo se da Zvezda nema šta da traži. U Osijeku, na primjer. Ne u Osijeku, u Vinkovcima je bilo jako teško. Bilo jako teško u Zenici i tako Partizan ima neki... Ne pričaš Split, ovo je to. Ne, Split, mi smo, Partizan je u Splitu razbio, a mi u Splitu, znaš, odmah to izgubljen. E, to danas nema utakmice da će kažeš, e, ovdje nema, ne, Partizan nema šta da traži ili Zvezda, razumiješ? Jeste, jeste. Mislim, mogu slobodno kažem da jeste jača malo liga nego što je bila. Opet tu su ekipe, eto, mi smo prošle godine bili četvrti, pa su bile neke ekipe sad koje igraju u Evropu, TSC i Čukarički, tako da, ali opet, evo, ove godine mi Zvezda smo napravili već neku veću razliku na početku prvenstva, ali svakako da bi značilo, ako što sam rekao ranije, bio sam u Engleskoj i kao mlad sam bio tamo i vidio sam... U West Hamu. I kao mlad, vidio sam, otišao sam tamo i svaka utakmica, svake nedelje mi je bila teška. A onda sam došao u Srbiji i vidio nekako tu mlađu ligu, ove mladince, pionire, gde Partizan Zvezda dobije po 7-8-0. Tako je. I nemaš veliki otpor. Nema napredka. Nema toliki napredak. I mislim da mora i tu da se dosta ulaže. Jer kako ti kad ti sa 17-17 godine igraš svake nedelje tamo protiv slabih ekipa i ti onda dođeš u prvi tim i to je veliki skok. Naprimjer, tamo si imao U18, U23, U21. Pa ideš na pozemicu treća, četvrta liga, pa tek onda ulaziš u prvi tim. Tako da mislim da fali malo konkurencije u futbolu, ali opet tako je kako je. Kultura gledanja tih malih ekipa u Engleskoj, ja bih to volao da se donese. Koliko oni žive za taj lokalni klub, kakva je to. Ja bih to volao kad bi moglo malo se implementira kod nas, ali opet kod nas je malo to otišlo previše u Zvezdu i Partizan i onda ti više nemaš... I svi ili navijaju za Zvezdu? Ne, ja stvarno bih volio da se taj lokal patriotizam razvije. Meni je recimo, kad mi Nišlija kaže da navija, evo da kažem baš za Zvezdu, meni je to nenormalno. Ja kažem, a kako navijaš? Što ne navijaš za Radnički? Iz Niša si, čoveče. Ima Meraklije tamo, oni su okej. Pa ima, ali većina Nišlija navija za Zvezdu ili za Partizan. Ne navija za Radnički. A meni je to stvarno nenormalno. Ja kažem, čekaj, iz Niša si, imaš svoj klub, Radnički, pogotovo klub koji ima i tradiciju, neku istoriju. Pa kako navijaš za Zvezdu ili Partizan? Navijaš za Radnički. Ali vidiš, nekad je Real sa Nišave bio pun stadion, brate, znaš. I mi kad odamo svaka gostujuća, ima svoju tradiciju. Nama je svaka gostujuća utakmica ko domaća. Da. Jer ti ideš i pun stadion navija za tebe. Tako je. Ja više imam osjećaj kad igram u gostima da igram domaće utakmice. Pogotovo sad zbog bojkota. Pogotovo, da. Ali eto, tako je valjda kultura kod nas, da se navije ili za Partizan ili za Zvezdu. Kultura nam je očajna. I to, ja ne vjerujem da će iskreno se promeni. Da, ja nisam to primjer. Pa nisam, isto što vam kaže da optimista, to će se promeni. Da, mislim da ne može se promeni. Da je toliko to, kako da kažem, populizam uzao taj zadnjih 20, 30, 50 godina već. Ajde, možda od raspada, da kažem, u Staroj Jugoslavije. Da se stvarno u Srbiji podelilo društvo na Crvenu Zvezdu i... Ajde ovako malo konkretnije da načnemo i košarkašku temu. Jedno, imamo 4 minuta do prvih reklama. Živo me zanima. Nešto sam ti slušao na sport klubu, ali volio bi ovdje malo da uđemo. Napier se povredio, Zvezda odigrala nikad jaču utakmicu, slučajnost ili ne? Pričaš protiv Fenera, pošto je bilo duplo kolo. Pa ja sam to malo provukao onako... Da ljudi razumeju stidljivo i stojim iza toga. Da je taj knockout, odnosno lakat Dorsija iz Fenera, koji je onemogućio Napieru da nastavi utakmicu, okrenu u jednom smeru. Napier je neko ko je doveden sa velikim ambicijama, najplaćeniji igrač ikad u istoriji Crvene Zvezde, ne računajući to Campazzo kako je doveden, to znamo.
nekako se očekivalo više. E sad, zaista, još uvek nije pronašao sebe u onome očekivanju koje to treba da iznese. I sada ta utakmica je stvarno negde onako pokazala otprilike neki smer kako treba da izgleda Crvena zvezda, odnosno pristup, pogotovo na poziciji 1, od igrača koji je mnogo mlađi, koji je tako mnogo manji rejting u ovom trenutku ima, jednostavno sa tom nekom željom i energijom šta sve uz onaj huk sa tribina može da se desi. Tako da ja nisam pristalica neke kritike i to se trudim uvek da kažem, ne zato što kao nije korektno, nego zaista je Napier u ovom momentu neophodan Crvenoj zvezdi. On samo treba da se probodi i da pokaže, on je nenormalan igrač. Vidi, ova utakmica protiv Olimpije, jako se je pokazala i Napier takav kakav je, ja mislim da je bio, da je samo mogao u jednom, znači Jago ne može protiv onih solitera ništa, to je jasno, znači totalno izbačen iz igre, to... I mi nemamo, i Napier je falio kao nikad do sada. Da, ispravno, ispravno, skroz ispravno razmišljanje, to je nešto. Da li on želi da se vrati? Da li on može da se vrati? Jer on ima na terenu jedan čudan govor tela, koji ja pominjem od prvog kola. Svaki nama slao slike nekih trenera koji govore o govoru tela. Ne, ja ću da pustim to posle. Može. Najbolji košarkaški trener ženski u Americi, koji je osvojio, ne znam ja koliko, jedan prilog posle. Zato što ja od prvog dana govorim šta je s ovim Napierom, ovo je njegov govor tela na terenu. Ja da sam trener, ja bi ili ušao na teren i... I vidi, i svi su mi gledali, ajde, pusti kakav govor tela, a ima jedan prilog, poslije da pustim. Ne, ispravno, si to zapazio, on je od prve utakmice protiv Asvela da je briljirao, da se nekako već onako pokazalo kakvoj klasi igrača se radi, bez obzira, Asvel je jedna dobra ekipa, to ljudi mi nemaju, to je jedan budžet neverovatan i tako dalje, pokazuje klasu i onda jednostavno od te utakmice on je zaista ušao u neki taj, kao da kažemo, lagani ritam, kao da je neki NBA, pa ima vremena do play off-a, nema vremena. Ovo je drugi senzibilitet, druga publika. I onda se malo stekla onako utisak javnosti da kao treba da se privikne. On je ipak imao sezonu i u Zenitu i u Armaniju. Znači nije njemu prvo ovo gostovanje u Evropi. Moramo na reklame, samo kažem, imate broj u uglu ili donjem delu TV-a vašeg gde gledate, možete pozovete ako imate neko pitanje. Da, obavezno. Znači, evo vidite, dva inspirativna gosta mogu na mnogo toga da odgovore. Slobodno zovite, odmah posle reklame. Hoćeš ti, brate? Imališ telefon? Znači, da podsjetim odmah još jednom, broj telefona i ispisan na dnu ekrana. Slobodno zovite, naravno, da bude sve u sportskom duhu kulturno vaspitano, a odgovorit ćemo na sva pitanja, pa i ona najteža i najprovokativnija. Apsolutno. Pope, izvoli. Da, futbol, ja moram u futbol. Mene je nešto basket, sad deprimiran sam. Nije ti večera za... Gledao sam, stvarno. Čekaj, izvini, šta radi Zvezda? Evo ga. Reci, Đo... Vodi 13. polovremenu, izvoli. Dobro, polako. Ja nepravdam Partizan, sve to ide svojim tokom, uopšte nije problem. Mislim da i Avramović je nešto, da li je slomio nos ili imao povredu gadnu, i par igrača, već tu nije bilo manji roster, što se kaže, tako, manja klupa. I verovatno je to došlo da izgubimo. Nego ste, pitan Kristjana sad tu, derbi je 20. 20. decembar. 20. decembar. Da je bio onog momenta kad je trebao da bude. Neka očekivanja si imao? Pa znaš kako, derbi je uvijek derbi. Nekako i prošle godine Zvezda je bežala nama 15-20 bodova, pa smo uvijek dobro igrali taj derbi. Tako da mislim da derbi se ne gleda ko je u prednosti u trenutku i ko je bolji na tabeli i ko bolje možda igra, jer nekako za to nema šta da ne budeš spreman. To je najveća utakmica u ligi. Izviniš, zato što sam slušao neke te analitičare futbola, kao nije dovoljno spremljen za derbi. Da li treba neko da te spremi? Da li ovi stranci znaju šta je derbi? Nama šef najmanje priča kad je derbi. Da li ovi stranci znaju šta je derbi? Ne ovi koji su dugo u Zvezdi i Partizanu, nego koji sad došli. Pa, kako ko? Da li sam Danja svestan šta je derbi? Pa ja sam vam pitao kada će derbi. Možda i nije svestan do sad vremena. Do sad vremena dugo nisam. Ja s prvi put kad sam igrao, meni su prvih 10-15 minuta noge bile. Odvino. Prvi put, da. Prvi put to je stvarno nešto nekako...
Ali opet, kad krene utakmica posle 10-15 minuta, već ti uđeš u ritam i sve i onda... Onda već i zaboraviš i ne čuješ više ni stadion, ništa više, samo si fokusiran. Znaš šta me interesuje ovako sad? Ja pogledam Zvezdu i u ovoj Ligi šampiona ili kad... Ha, pogledam, šta ću. Da bi nekako mogo da jašem Milana i ostale neke drugare koji ne vidi Zvezdu. Da li vi kao futboleri Partizana pratite Crvenu Zvezdu u Ligi šampiona? Pa ja gledam ovaj, kada imam vremena, pogledam utakmicu opet. Sad nema tu sad, kao ne gledam Zvezdu, mislim, gledam ih da vidim kako će oni da se snađu na najvećem takmičenju na svetu. I kako ti se čini konkretno Zvezda? Pa mislim, vidi se da, ne znam, imaju druge ekipe, opet veći budžet i veći kvalitet i sve to, ali pokazali su nekim utakmicama da uopšte nisu... toliko lošije od nekog. Mislim da i protiv Leipciga kući kad su igrali poslednjih 20-30 minuta, pokazali su... Kristijane, da ti kažem nešto. Pokazali su, ali opet... Ne, čekaj, da ti kažem nešto. Ja te razumem. I meni je mnogo lako da pričam ovde u ovoj sportskoj emisiji o sportu, da budem i kritički nastrojen, da budem i ovakav i onakav. Kad bi pričao o kolegama, glumcima, o nekim serijama, bilo bi mi mnogo teško. Ja te razumem. Ali... Nemoj da si toliko, znači, Zvezda je pokazala ove godine da nama, kad govori nama, mislim o srpskom futbolu, nama nije mesto u Ligi šampiona. Ali ja sam nije drugu stvar da kažem. Jednostavno, pa nismo za to. Klinci pokazali u Zvezdi više nego stranci pojačanje. Ne, ali evo, imam jedno pitanje. Ja sam bliže Milanovom razmišljanju, ali imam jedno pitanje. Pressing Leipciga na domaćem terenu. Evo, ja nemam pojma o futbolu, ali mene je to toliko iznerviralo da... Pa dobro, ja nemam pojma o futbolu, ali da onako visoki pressing ti izađe gostujuća ekipa Leipciga, koja nije loša ekipa. To su slušali Đanija. I da jednostavno tako ne može da se iznese lopta. Ne može. Je nešto što je ipak poruka da u ovom momentu moram na Milanovu stranu da stanem. Ne, slažem se, ali opet se vraćamo na ono koliko je... Jer ja rezultat nekad ume da bude 2-1. Opet se vraćamo na ono koliko je... Kakva je konkurencija u našoj ligi? Znači, ti nemaš... Oni svaku nedelju igraju utakmicu koja je u visokom ritmu, koja je teška utakmica. Da li igrao protiv Bayern Minhena ili igrao protiv, ne znam, Dortmunda ili Hamburga dole ili ne znam koga. Da, to je tačno, imaju veće. A ti opet košarkaši, oni u ABA ligi imaju dobre utakmice. Znači oni u Euroligu idu sa već koliko toliko spremnim nekim i jakim protivnicima. Sve si u pravu, sve se slažem. Pa zato je on kaže da li je tu mesto... Ali to je ono što ja slažem, nije ovaj... Nama, po meni, znaš šta je nama mesto? Liga konferencija. Najjačim srpskim klubovima i da tu pokušamo nešto... Izvini, imamo, verovatno smo zanimljivi, pa imamo gledalce. Dobro večer, gospodin ili gospođo, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. S kim pričamo? Mladenić. Ko? Izvinite. Mladenić. Mladene, izvoli, je li imaš neko pitanje, neku sugestiju, nešto? Pa im samo da vas pohvalim. Raduju se da su mlade poslijih emisija. Tako da, gostima... Svaka čast na svakom komentaru, imam mišljenje za reprezentaciju Srbije. Kaži. Igramo kvalifikacije i prethodne i ove. Igramo sa 3 čeka pozadu. Mi smo reprezentacija koja ne može da igra sa trojicom pozadu, gde se vidio da Pavlović jedino može da igra. I da bi možda moje mišljenje i mišljenje nekih ljudi koji ja poznajem, da mi sa trojicom pozadu ne možemo da igramo. To je naš mali problem. Gde jedan čovjek ispadne i odmah smo u problemu gde primamo golove protiv Bugarske i još neke golove protiv Mađarske u nekim kvalifikacijama. To je bar moje mišljenje. Malo je to problem za nas. Da ti kažem nešto, mislim da se mnogi s tobom slažu. Je li to samo to? Nemaš pitanje neko? Pa imam ovako još na konstataciju. Što se tiče košarke, izvedete Partizan su izgubili neke utakmice u Euroligi nesretno, iz korona, jednu loptu, dve lopte, gde nikako da imamo tu završnicu i Zvezda i Partizan, kao Zvezda protiv Olimpijakosa, Partizan protiv Baskonije. Nemamo te treće završnice, možda će na kraju, ja bih volio da se plasiramo jedni i drugi, među 8 ekipa, jer zaslužujemo tipo broj navijača i pokazali smo i u derbiju da možemo da budemo ljudi prethodne sezone, i volio bi da budu i jedni i drugi navijači. Ja kao Partizanovac pozdravljam Popa i našeg odličnog futbolera, Belića.
ali sam uvek uz Zvezdu i u Ligi šampiona i u Euroligi, gde treba da podržimo jedne i druge. Zvezda ima tim, ali moje mišljenje da je problem u treneru Zvezde. Hvala, mlade. Ajde prvo od Kristijana da krenemo. Imali smo ovde u emisiji dosta polemika oko toga i ja mislim da mi treba da igramo sa četvoricom pozadi. Mnogi to misle. Ja mislim da je mnogo... Mislim da bi bolje igrala reprezentacija sa četiri pozadi. Za tri pozadi mora da imaš jako... Mora da imaš tačno sastavljenu ekipu da bi igrao sa tim wingbackovima koji mogu da isprate celu tu liniju i celu dužinu. Imaš igrača manje u sredini, ali mislim da bi selektor mogao da proba sa četiri pozadi i mislim da bi bolje igrali iskreno. Mislim da bi selektor mogao pogledati tebe. Masu golova, kao što je rekao Mladen, masu golova smo stvarno primili protiv Mađarske u Budimpešti i sada protiv Bugara i to se ponavlja, a ništa se ne menja. Ne znam, opet to je njegov izbor i on valjda najbolje zna. Ali mislim da... Mi smo prošle godine u Partizanu isto jedno vrijeme igrali s tri pozadi, pa smo prešli na četiri, vezali smo dobre utakmice i dobre rezultate, tako da mislim da treba da proba. Pogotovo sad između kad budu neke prijateljske utakmice do evropskog prvenstva, da bi mogo da proba čisto... A kad si to rekao, igrali ste dojedan, to me baš zanima. Je li to trener prilagođuje ekipi ili se to u nekom kontinuitetu igra? Pa nekad ako nemaš nekog igrača, možda ako izgubiš nekog igrača u sredini, pa ubaciš topera, pa pređeš tri pozadi, ili ako hoćeš da igraš defanzivnije ili ofanzivnije, sve zavisi od igrača koji imaš u ekipi. Ali moraš da imaš, mislim da za tu formaciju moraš da imaš jako specifični igrač. Kao što iz Leipzig, na primjer, onaj levi wingback se ubacuje 200 puta, pa centrira, ali on je i nazad stigne svaki put. Lajner. Ne znam, Raum, kako se zove, nema pojma. Raum, ja mislim da se Raum. A pritom igra i odbranu. Naravno, tako da mislim da jako je teška je malo formacija i mislim da je jako zahtevna. Ali, a opet nekako mi nekako mislim da nismo toliko spremni kao druge ekipe. Mislim da bi nam bolje bilo. Fizički? Pa sad, da li fizički, da li ne znam kako, ali mislim da bi morao probati sa četiri iskreno, ali opet, on vidi taj sistem. To je brzina štopera najvažnija, koliko je zadnja linija brza. Jer ja ono u reprezentaciji, što nekad primetim, mnogo visoko se izlazi, a nemamo tu brzinu nazad. I ja recimo nikad ne bih dozvolio, sad ja pričam opet kao lajk, ali dali ste mi malo lufte, da odvorim Milanča od basketa malo, znaš. Meni nikad ne bih kad imam tako sporije štoper izlazio visoko, jer tako smo i u svetskom primili na 3-1, dva gola, mene kape ubila. Sve si upravo, pa to je problem i sa Zvezdom, ja mislim. To je problem i sa Zvezdom, što isto igramo sad. Teška je formacija i stvarno samo neke ekipe koje mogu to da isprati igre i tako da... A Milutine, ne bih se složio sa Mladenom da je problem u treneru. Možda je bio ranije. Mislim da je... Znaš da pričamo samo, izvini. Mladen što je rekao... A, Mladen, aha. Da, da, što je rekao za Zvezdu i Partizan. Prvo, da li imamo šanse za Final 8 i Zvezdu i Partizan? E, znaš kako, ne znam da li si upućen, nije više Final 8. Sad je play-in. Znači, do 10 mesta ide u razigrevanja. Prvih 6 idu direktno. Do 10 misliš da imamo šanse. Ima šanse. Zaista mislim da ima šanse. Ali za obe ekipe. Za obe ekipe, to pričam. Ali danas smo imali isto jednu polemiku u nekom razgovoru gde smo onako rekli, ok, ali ako i obe budu 10, jer znate ko je u onih 8? To će da budu ekipa 20 i nešto miliona budžet. I to je ono što ljudi moraju da znaju, da prepoznaju kakav je kvalitet preko puta. Moraju da znaju da je Evroliga jača nego ikad. Da, jača nego ikad. Jača nego ikad. Pa i taj Asvel koji je posljednji trenutno. Ti sad kad gledaš kad se promenio trener, znači oni su paklen ekipa. Da, i to ljudi trebaju da znaju, to su veliki... Pa dobro. Ali nam je pravila velike probleme. I ona možda jedina, da kažemo, ima taj tim, da kažemo, skromni i s nekim ambicijama. Ali nam je pravila velike probleme. Jeste, a svi ostali su i dalje... Imamo uključenje, izvinite, molim vas. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite, gospodine. Miroslav iz Čačka, sve sam vas pozdravio sve u studiju. I da pitam, u vezi domaćeg fudbala, šta bi se desilo kad bi Zvezda i Partizan završi bili u situaciji kao Ajax
takav klub sad u Holandiji, šta bi se desilo u srpskom fudbalu? Ajde, kažu. Kako dobro pitanje. Odlično pitanje, ali mi smo i Popi i ja smo i te teme otvarali. Ne znam, hoćeš ti, Kristijan? Da li bi država pomagala? Mislim na Fudbalski savez. Pa, opet. Da li bi radio VAR? Da li bi bili penali? To ne znam, ali mislim, do sad se nije desila takva situacija, tako da ne mogu da... Ali evo ti kao igraš na terenu. Sad si iz Partizana, sticajem okolnosti, ali isto to mislim za Zvezdu. Mi smo u prošloj emisiji kritikovali kad god Partizan, bez obzira što se naravno Partizan i Zvezda guraju na sve moguće načine, to je jasno, ja kao zvezdaš priznajem isto. Znači, čak sudije guraju i ne mora da znači da je, nego guraju psihički, kao što kad ti dođe favorit, kao u Evropi ili u Euroligi kada igraš protiv Reala Barcelone, sudija će malo i podsvesno da gura na veće ime i to je normalno. Ali, ti na terenu, sad, znam da je teško odgovoriti na ovo pitanje, ali koliko imate vetar u leđa? Pa ne znam, opet... Da li je on pravi čovjek, pošto je žuti i crveni? Žuti, žuti, crveni, žuti. Da, nekako, ne znam, sigurno da vratno i sudije psihički kad izađu na teren nekako razmišljaju, okej, možda moram malo da gledam kroz prste, ne znam, igračima Partizana ili igračima Zvezde ili neki faul za koji bi trebao dobijem žuti karton, možda ne dobijem. Ali opet, vraćam se na ono da mislim da Partizan i Zvezde imaju... A drugo je Holandija, da imaš i PSV i Feyenoord i AZ Alkmaar i dobre ekipe koje mogu da iznenade. Opet, u Srbiji je teško to da se desi, da Partizan i Zvezda budu na dnu tabeli, jer opet svake godine se dovode igrači koji mislim da imaju preveliki kvalitet da bi se to desilo. Ali opet, s druge strane, sad kad bi se desilo, ne znam šta bi bilo. Ti si apsolutno u pravu, Zvezda i Partizan su tu gde jesu, ne zbog, i mi smo u prošloj emisiji kritikovali klubove koji sad za sve reaguju. Pa kad god Zvezda i Partizan pobede, mora odmah se piše saopštenje. I da li ima argumenta ili da li nema. Meni je i toga malo preko glave. Ali ima jedna stvar. Mene živo zanima, to je pravo pitanje, da se pojavi tim u srpskom futbolu koji može da napravi kvalitetan tim kao Zvezda i Partizan. Znači, dođe neki zaluđenik, zaljubljenik, milijarder i kaže sad ću napravim i krene da... Mene živo zanima šta bi se tad desilo. Da li bi taj čovjek mogao da bude prvak? Da li bi se... Ja bih volio da dođu 10 i da bude liga... Ti bi kao sportista, ja kao navijač pravi, iskreni, Pop isto kao navijač, ali ja te pitam... Da se otvori još 10 stadiona ovakvi. Da li bi to odgovaralo ovom društvu kao društvu? To mene živo zanima. Šta ti misliš, Milutin? Odgovaralo bi. Ali mislim da taj moment koji si zamislio bi se desio samo u slučaju, odnosno taj bogati Arapin, kako si ti rekao, bi došao samo u slučaju da su privatizovani Zvezde i Partizan. Ako on zna da stoji država iza toga, on ne ulazi u trku, jer si u startu izgubio. Ja upravo kažem, nađe se neki ludak za ženje. Ali daći će samo ukoliko su privatizovane ova dva kluba. Ne, on kaže, evo sad hoću da probam. Pa višak para onda. Višak para. Ima oni viška para, uopšte nije to pravo. Imam opet uključenje. To već ne znam, ali da bi to imalo nekog smisla, mislim da bi morali da budu privatizovani klubovi. Arapi su to, brate, pusti. Je mogu pre ovog uključenja, stvarno me zanimalo. Ajde. Mladen koji je rekao problem Zvezde u treneru. Možda je bio... U Baharu? Ne, za basket. A za basket? Možda... Ja isto ne znam da li je... Jeste, rekao je. Ako je rekao pogrešio, jedan i drugi trener i prethodni Duško Ivanović je jedan izuzetno kvalitetan trener. Evo, pokazuje to je kad se vratio u Baskoni, uvezao 5 pobjeda za redom u Euroligi ili 4, mislim da je 5. I to Barsu odmali od života. Barsu 20 razlike. Znači, hoću da kažem, samo prosto imao neke, da kažem, ovde... prošlogodišnje, pa ste nadovezali slične poraze. Ali falilo je Duško, falilo je ono što sad ima Stjepan. Ne, pričam, nego ljudi moraju da znaju da odlazak iz kluba ili prekid saradnje ne znači da je neko loš. Ne, naravno. I u igračkom smislu, i onako, prosto iz nekog razloga nije kompatibilno ili neko smatra da bi ta šok terapija bila bolja. Ili imamo razne faktore zašto dolazi nekada do prekida saradnje. Tako da, ako je mislio na Duška, to prvo da se pokaže ako si u pravu da nije rekao,
ali da se ne vraćamo, neke rekao za košarkaške trenere, pogrešio, ako je za Sveropulosa rekao, tek je onda progrešio, jer se vidi ogroman napredak. Meni kad je otišao Duško, bilo izuzetno žao, stvarno. Ali mislim da mu je falo. Mislim da mu je, znaš šta mu je falo? Jel mogu da vidim onaj detalj kada Nedović izlazi, molim vas, kada izlazi protiv Olimpijakosa? Evo, sad ću ja ti pokažem šta mu je falilo. Opet provjerio je roaming. Ne, nema veze. Provjerio iz roaminga, ako nije, onda nek čekamo. Evo ga, pogledaj. E, ovo je falilo Dušku Ivanoviću. E, ovo. Da ga zagrli, da ga teši. E, ovo je falilo. Ovo je odnos sa igračima. Ovo kod Duška Ivanovića nisi mogao da vidiš ni u ludilu. A mislim da je posao trenera upravo ovo. Da teši igrače. Ne, da teši, a ti tako sad kad analizuješ. Ti misliš na pristup ovoj pojedinačni razgovori. Da, gledaj, to je uvek malo nezahvalno pričati ako nisi u strukturi samoj, ako nisi na treninzima. Imaš razne trenere. Neko, recimo, ne voli da naglašava jer nekom igraču ne prija da mu se uz out liniju drži predavanje. Jednostavno, sueta, ego. Nema svako isti. Tako je, pa slažem se. Ne, ne, ali možda je Duško Ivanović to radio u hodniku. Možda je radio u slačionici. Ne znaš što. Ali ovaj čovjek ne drži predavanje. Ovaj čovjek dođe, zagrali ga kao sina. Pa dobro, ali i taj tretman. Možda je to isto Duško radio, samo ne tako javno. To mi ne znamo. Ja za to ne bih voleo da sudim. Ja nemam 100% informaciju. Ja mislim da je upravo to falilo, taj odnos, ta mekoća. Ti kao trener, i to su vrhunski treneri, pre svega. Svi su oni u znanju plus minus. Ono što ih razlikuje, evo, reci mi iskreno, da li bi bili na ovom mestu na kom ste, da Duljaj nije ovakav s vama kao što je Sveropulos? Reci mi iskreno. Da, pa unosi tu energiju. Unosi tu energiju u ekipu, unosi tu veru i kad primi dvoje. Ili ima odnos sa igračima ovakav? Je li tako? Imamo uključenje, pa ću vam ja posle reći kakav igor. Izvinite, molim vas, ali zanesemo se ovako i ovu CD-vitu kad popijemo i to je sve, mislim, šta da vam kažem. Da, mog da se zagrci. Dobro večer. Dobro večer. Izvinite, Milan se malo zaneo, žedan je. S kim pričamo? Ovde je Rala iz Beograda, Visočina. Veliki poštovalac vaše emisije. E, hvala Rale. Hvala. Prvo pozdrav za sve goste, onda normalno pozdravim za vas dvojicu voditelja. Odlični ste. Doduše svako na svoju stranu, ali i to se ceni. Hvala. U vezi svih ovih priča i ovo veče i ovih prethodnih večeri, ja imam neko svoje mišljenje. Izvolite. Pa bih teo da, čisto da ga podelim s vama, da vidim da li je to tako baš. Naravno, naravno. Izvolite. To se tiče košarke, ajde još uvek, ona nas malo drži. Pa, da kažem, ono, sve najbolje za nju i dalje, mislim da će se izvezde Partizan izvući, malo podizanje forme, malo svega. A što se tiče fudbala, pa počeš i od Zvezde, od Partizana, od reprezentacije, očajni smo. Da se mi ne lažemo. Mi smo očajni. Mi nešto pričamo, ovaj narod, ova nacija, oni žele, kako se zove, neki izlaz i svega toga, to je sport. Mi nemamo sistem. Pričamo o nekoj privatizaciji. Koja je privatizacija? Pa ko će da uloži pare ovde? Pa ja prvi da imam milione, milijarde. Pa ne bi pobegao bi odavde iz ovog sporta. Mislim, svi mi znamo i kako i zašto. Ali generalno, privatizacija u ovoj zemlji, pa to će biti kad ja budem imao 100 godina, a sad imam 50. Apsolutno ste u pravu. Od toga nema ništa. Apsolutno ste u pravu, ali malo širimo temu. Ajmo na sportske konkretno. A sve se slažem. Na sportske, pa pazi, svi smo ovde treneri i selektori. Tako da, generalno, da li igra reprezentacija sa tri pozadi, da li igra sa četiri, to je sve super, ali generalno, ipak rezultat nešto pokazuje. Mislim da treba da budemo zadovoljni, jer smo otišli. A da budemo zadovoljni sa igrom, pa ljudi, mislim, pa naša liga je isto ko Bugarska je. Sad mi nešto tu da kukamo kao, nismo dobro igrali, prošli smo ovako, onako, mislim, na osnovu čega? U ovoj zemlji kad budemo imali u fudbalu ekipu koja osvoji prvenstvo, a ima minimum 4 poraza, mi ćemo biti zadovoljni. Ovako 4 poraza ne može Zvezda ili Partizan, sve jedno. Onog trenutka kad su šampioni, oni ne mogu to da imaju za 2 sezone. Ovo sad puka neka sreća ili nesreća, kako će već ko da uzme što Zvezda ima 2 poraza, ali realno, mislim, to je smešno. Tako da kod nas, što se fudbala tiče, mislim da treba da budemo zadovoljni sa onim što imamo, a nemamo ništa. I onda šta god da imamo, dobro je.
Hvala vam puno. Hvala puno. Hvala puno. Jedino što je stvarno to, mene ta priča, bitno je, važno je učestvovati. Znaš, kao, mi smo tamo bili, mi smo ta... Ja sam ti rekao, meni to liči, bio sam na žurci, plesao sam sa dobrom ribom i onda je ovo odveo, brate. Znaš, i kao ja sam odšao kući, kao bio, kako bilo? Pa, eto, bio sam. Važno je učestvovati, to je jedna od najglupljih stvari. Najglupljih izreka koju sam čuo, to je kao stara, ono, olimpijska, ono... Ali da smo očeni u futbolu, jesmo, bez obzira... Pa ne, vidi, ja ne znam šta bi... Ja se sa 90% ovih stvari što je čovjek izgovorio... Da, ali ja moram ipak malo tu da se umešam, ajde sad malo da nametnemo jednu temu. Ovako, mislim da je ipak, brojke su na strani ipak realnosti. Sad ću ti objasniti zašto. Brojke koje, izvini. Nismo mala zemlja. Nas je koliko? 7 miliona. Hrvata je 4. Samo mi dozvoli. Kao što su fudbaleri Hrvatske razmazili hrvatsku javnost, tako su i teniser Novak Đoković i košarkaši i vaterpolisti razmazili srpsku javnost. Jer ajde da budemo mi realni. Mi imate jednu Nemačku 50 miliona ljudi. Priča o Engleskoj... Nemačka je, izvini, 80 miliona. 80. Imamo Englesku ligu koja je treća liga kako je razvijena. Da ne pričamo dokle to dole sve ide. I onda sad u jednom trenutku mi očekujemo da ćemo mi ovako mali sve to da postignemo. Ipak je realnost nešto drugo. Nas su razmazili sportski rezultati. I onda mi malo nekada, meni barem to tako deluje, ja sad samo lično pričam, ovo nije stav, ni za koga ne stoji, da mi nekako smo poremetili realnost sa očekivanjem. I onda stalno nešto neko razočarenje. Ja ga sve manje imam, zato što sam svestan koliko neko ulaže tamo negde, koliko je neko tamo posvećeno. Onda imajte u vidu, evo košarka, igrala se do skoro u jednom delu Evrope. Danas igra svuda. Svi su donosili naše stručnjake, ulagali, uzimali od najboljih, plus američki treneri. Jednostavno, nema više tog kao malog tržišta. To je globalno. Fudbal isto. Nismo mala zemlja. I sad, zašto se uhvati ko Milan? E, Hrvati. Pa da, ali Hrvati isto tako pate u košarci. I onda oni isto imaju problem ko što mi imamo... Ali Milutine, samo da ti kažem nešto, izvini. Upravo je to rekao ovo što čovjek je rekao. Očajni smo, ne imamo ništa i sve što imamo samo da se obradujemo. Znači, upravo čovjek je to rekao. Dobro, a moje pitanje je šta budi očaj? Očekivanje? Ne, nego to je realno što gledaš. Pa znam, ali ako bi je sve ona realno, onda ne bi toliko bio očaj. Ima jedna interesantna stvar. Ja mislim da to loženje u ljudima budi na kraju taj osjećaj nezadovoljstva. Ali ima jedna interesantna stvar. Izvini, Pope, molim te. Pričali smo malo pre gde nam je mesto. Da nismo ni za Ligu šampiona, sigurno. Vrlo moguće ni za Ligu Evrope da je Liga konferencija. Sa ovakvim timom koji je Zvezda napravila, to je tim za Ligu konferencija solidan, da se nadaš nečemu. Međutim, ja sam realan. Ja kad pričam ovde, evo, bilo je pred Zvezda Leipzig u Beogradu, gde su, ko je bio Partizanovac? Žarko Lazetić. Žarko Lazetić i Pop su rekli, Zvezda ima šanse, ja sam rekao, ljudi, i onda ispalo kao ja, kao zvezdaš. A si se razočarao posle utakmice? Nisam. A zašto da kažeš da opravdavaš gledalca koji kaže da je očaj? Onda nije očaj, samo je realnost. Ne, ne, ali vidi, ali ta realnost je očaj. I sad, šta ja hoću da kažem? Nismo mi, nisu se navijačima apetiti podigli zato što su nerealni. Sada svi pričaju, pa gledam izjave i čelnika Zvezde, mi nismo realnost, ali ko je pričao da smo napravili najveći tim u zadnjih 30 godina, da dovodimo igrače. Malo i oni... Ali možda i jesu, ali opet nije dovoljno. To je ono što ja kažem. Zvezda ima najveći budžet u istoriji Lige u košarci. Ali nije se tako pričalo. Nije dovoljno. Mi nemamo, ali smo prvi. Hteo sam da vam kažem jednu stvar. Mislim da je problem, sad kad slušam sve nas ovdje, problem je što smo mi navikli da gledamo Osima, da bijemo Argentinu, da je pun stadion, Partizan Velež, Zvezda, Dinamo, Vinkovci. Znaš, da mi podsvesno imamo problem 40+, imamo podsvesno i da patimo za takim nekim punim stadionima, tako nekom ligom, da ne možemo se pomirimo sa realnošću. Mi nemamo kult fudbalske reprezentacije. Realno da nije više takva liga. Mi nemamo kult fudbalske reprezentacije. Sramota je. Mi nemamo jednu pesmu zajedničku. Meni je san da u Nemačkoj ja Grobar, on Ciganin, ne znam, ovaj Radovac, nije bitno, zajedno navijamo za Srbiju, kao što to rade Englezi, Hrvati ili bilo šta. I to da imamo i neke pesme posvećene reprezentacije. I da imamo neke pesme, oni svi imaju pesme. Druga stvar, nije samo poenta priče kult reprezentacije.
ako nema derbija ili Lige konferencije, Lige Evrope i Lige šampiona, niko ne dolazi na stadion. Ja sam gledao Zvezdu i Javor, 4000 ljudi. Znaš, to je klub koji igra Ligu šampiona. Jeste, pa ti su sve... Partizan je igrao Ligu šampiona. Ne znam, pobedili smo Zvezdu u derbiju, sutra u četvrtak je došao Bešiktaš. 4500 ljudi. Znaš, sramota. I onda ne treba da se nadamo ničemu. Ne, nego ja hoću ti kažem, danas ljudi imaju dostupnu većinu stvari da prate. I negde ljudi su razmaženi, hoće kvalitet da vide. Evo, kako je postala poruka, ajde sad pričamo o lepim stvarima u srpskom sportu, Zvezda i Partizan. Ubedljivo dva najgledanija kluba u Evroligi. Ubedljivo. To oni neće nikad imati. Ali samo sekundu, ja hoću da kažem, da li bi to bilo tako da nema kvaliteta? Da se ne bore svaku utakmicu. Da su sad oni tu došli da igraju ULEB kup, da igraju neku FIBU, jel bi to bilo 20.000 ljudi? Pa mi smo igrali ULEB kup. Ne, šta smo igrali? Eurokup. Željko Bradović je vodio, ali pre toga, jel bi se popunila da igra se FIBA? Pa arena 20.000, jel bi bila prosek? Da, da. Znaš, da li bi Zvezdi bio to prosek? Ne, bi pravo je. Znači, kvalitet diže to. Zato u futbolu mora da dođe do kvaliteta da bi neko platio tu kartu. Ali kod nas je Milutina još jedan problem, ne samo kvalitet, nego mi biramo i protivnike. Nemoj da me, ja sam na svakoj utakmici, od ceo svoj život. Sviđaš, navijači veruju protivnike, ne znam na što mislim. Da, navijači. Evo ti, znači, Euroliga puna, borba za karte, ovo ne može nalje. Dolaze ljudi koji nikad nisu bili na jednoj utakmici, oni dobijaju karte zato što su sad na nekim mestima, pozicijama. Ja ne mogu da nađem karte za svoje prijatelje. A onda dođe ABA Liga. Gde su? Nikog nema. Zašto? Što igramo protiv borca iz Čačka? Što igramo protiv Igoke? Što igramo protiv... Ti stvari onda navijaš za... Da ne govorimo o futbalu. Ja sam na svakoj na Partizanu. Pa sever, u futbalu sever više nije popunjen na prvenstvenim utakmicama. Pa dobro, ali daješ prostor da je do kvaliteta puno. Znači, hoće ljudi da plate kartu, hoće da se potrude da iđu iz svojih kuća, iz, ne znam, po kiši, po vetru, da gledaju nešto što moraš da im ponudiš. Mislim, ja iz te perspektive, ja prvi uvek pričam da se klub voli uvek. I kada nije u sjajnom stanju, ali ne može da bude u kontinuitetu. Ti moraš u jednom momentu s kvalitetom da izađeš. I to je Zvezda i Partizan u košarci sada uradila. Podigla se na taj nivo da je u kremu evropske košarke. Da li će se rezultati ostvariti? Ne, ali to je podiglo gledanost. To je podiglo... Jeste, ali ja ti opet upravo kažem, evo ti Zvezda i Partizan imaju kvalitet. Evropski kvalitet. Tako je. Među top ekipama. Pa opet se biraju protivnici. Ne, na ABA Ligi Partizan ima po 15-16.000 ljudi. Znači, on neće da potroši to svoje opet vreme, što ne opravdavam. Izgleda da smo prezanimljivi, imamo još jedno uključenje. Dobro večer. Dobro večer. S kim pričamo? Dušan iz Niša. Dušan, izvolite. Radnički. Jesi se slažeš sa mnom, Dušane? Ja više, da. To celog života tvrdim. Imam 53 godina. Učim decu tome, ali... Svaka ti čast, svaka ti čast. Znači, ne Partizan, Zvezda, ne vređam Beograd. Ma naravno, pa čekaj, pa naravno. Pa, treba da se navija za klub iz svog grada. Je li tako? Tako je. I da se podrži taj klub. Tako je. Međutim, ovde je to nešto drugačije, to je sve Partizan Zvezda, ali... A veći problem je što, na primjer, sad Partizan igra sa stranim klubom ili Zvezda, obrnuto. Navijači kontra, navijača, ne veze da Zvezda igra sa albanskim klubom, Partizan navijači podržavaju taj klub, navija za njega. To je naš najveći problem. Pa jeste. To je upravo što sam rekao za reprezentaciju. Pa jeste. Pa jeste. Dobro, ja tu imam malkice drugačije mišljenje, ali eto, odgovorit ću posle. Jel imaš, Dušan, jel imaš neko pitanje? Ne, tu smo nekih godina. Šta je bilo kad smo igrali polufinale? Pa je Želje igrao polufinale Kupu UEFA. Pa Hajduk, za koliko smo navijali tako? I za Želje i za Hajduk. Pa, za Hajduk ne mogu da kažem, za Želju sam simpatišao, kao i Radnički iz Niša, kad je bio Real sa Nišave. Ali... Ja sam 70. godište, ne znam, ti spore godište. Vidi, moraš da shvatiš jednu stvar. Nema rivaliteta sa Željom togi, nema rivaliteta s Radničkim. Zvezda i Partizan, vidi, Zvezda i Partizan... Navijali smo za te klubove. Da, ali dozvoli samo ti odgovorim. Ovo je jedan rivalitet, jedan od najvećih na svetu.
Nijedan navijač Bajerna neće da navija za Borussiju Dortmund da igra protiv francuskog kluba, protiv engleskog. Navijač Bajerna nema šanse, kao što ni navijač River Plate nema šanse da navija za Boku Juniors protiv brazilske ekipe. To nema šanse. Ja se sećam kad su igrali u Španiji. Real je osvojio Ligu šampiona i... Ne, Real je igrao finale Lige šampiona i izgubio. I sad pokazuju slavlje u jednom gradu i ja gledam i mislim da je to slavlje ove protivničke ekipe. Ne znam... Ne, to je slavlje u Barceloni, navijača Barcelone, što je Real izgubio u finalu. Hoću ti kažem da to nisu stvari sad koje su svojstvene ovde, pa da se toliko kritikuju. To su navijački rivaliteti koji su normalni. A ove stvari druge, ovo lokal patriotizam i to se apsolutno slažem i to sam ja... Ti znamo da ne postoji. Da. To ne, to ne. Jel imaš neko pitanje možda? Ne, trenutno to. Samo sam teo da ti se zahvalim za ovo za radnički što je... Ništa, ništa. To pomenuo što ja celog života razmišljam tako i tako je. Hvala ti. Da treba se navija za gradski klub. Hvala. Evo, zanima me vaše razmišljanje u vezi toga. Da li, mene... da tako kažem, normalni ljudi, normalni navijači, kada navijam protiv Partizana kad igra, gledaju kao ludak. Ne, ja te više poštujem. Volim? Ja te više poštujem. Ti si pravi navijač kao što sam i ja, razumeš? Ali kad navijaš? Navijaš u bilo kom takmičenju kad igra? U bilo kom. Ne mogu da, ja ne mogu da podnesem da Partizan dobije. Ne mogu, to iskreno. Ista priča. Ista s ove strane. Dobro, vodite borbe. Ali, ono što je čovjek iz Niša rekao, i što smo složili kad je bio Žarko, kad igra TSC u Evropi, svi smo navijali za TSC i za Čuku. Ali to je zato što nema taj rival. Teško je stvarno. Ne znam, ti možda kažeš sebi kao aj navijaću, ali nemaš, kad krene u tenis, ti... Meni je ovako. Možeš samo pauzu pa da nastaviš, zato što moramo na reklame. Ako to ne odemo, brate, naš će da šibaju, neće tako. Samo da kažem za sve one koji ne mogu oka da sklone sa ove fenomenalne emisije da je Zvezda dobila 20 razlike Mornar. Evo, viš, meni je sad teško, recimo. Ne, pa to je informacija koju zanima ljudi. Ne, kažem, meni je teško što je Zvezda dobila, ali ja kada bi svi kao Mornari... Stali smo kod rivaliteta. To je baš ono... Da. To je jedno, po meni, jako interesantno pitanje koje ja mislim kao društvo treba da ga otvorim. Ja razumijem da vi imate te borbe sa sobom da ti padne teško rezultat protivničke ekipe. I meni je on donekle razumljiv ako je to u interesu kluba koji navijaš. Ali ako bi taj osjećaj imao i kada nema nikakav interes tvoj klub od tog rezultata, to je po meni problem. To prerasta u nešto što u društvu budi ono što smo pričali malo za vreme reklama, mržnju, i to je loše. Ja recimo sam, evo, iskoristit ću priliku kad sam bio Zvezdaš, dobio ponudu Partizana, trebao da pređem. Borio sam se, nisam mogao. Jednostavno, stvarno, toliko sam voleo Zvezdu, odrastao sam na Malom Kalemegdanu, moj prvi. I to je sve u redu. Moja karijera možda bi bila i bolja. To nije uopšte važno, nije tema. Tako da ja razumem emociju, ali to ne treba da pospiruje u čoveku da ne cenim, ne da ne cenim, vi cenite, nego da budi u meni kada, recimo, protivnička ekipa. Jer ja mislim da je u stvari rivalitet digao ta kluba dva na ovo mesto gde se oni nalaze. Ti si rekao Real i Barcelona. Da li bi bio Real da nije bilo Barcelona? Nikad. Da li bi Olimpijakos bio Olimpijakos da nema Panathinaikos? Uvijek mora da ima... Znači, ja mislim da je upravo... Jer ja, evo, recimo, sam vodio bitke, kažu jao Željko, jao Panter, jao Pamićo. I stalno imam taj neki, da kažem, sukob mišljenja sa uglavnom Partizanovcima. Pa ja kažem, ja mislim da svaki Zvezdaš valjda želi da vidi Željka Obradovića u Partizanu, najboljeg evropskog trenera ikada, i jednog Pantera, i jednog vrhunskog igrača, ali da ga Zvezda dobije takvog. Pa ko hoće da... Koji pravi sportista u sebi može da želi da bude što lošiji roster sa što lošijim ovo, samo da bi zadovoljio... Pa kažeš, bolji smo od njega. Pa ja mislim da tu onda nema sportiste. Tu onda ima jednog čoveka koji... Ali izvini, ali ovo se ništa ne razlikuje od onog što se mera. Ja to sve želim. Ali to nema veze s ovim. Ja želim da Partizan bude što jači i u fudbalu, i u košarci, i svakom, i da ga pobedi Zvezda. Pa razumeš? Zato ti kažem, ali zašto tebi onda likuješ ako izgubi? A ne, to je... Ovo je dokaz da navijaš Zvezda i navijaš Partizana mogu zajedno.
i da se sprdaju. Pa vi prvo morate zajedno. Vi morate zajedno. Ne moramo. Ja sam to upravo htio da kažem. Ne, mislim, morate u smislu, ne bi postali jedni drugi da ne moramo da budemo osuđeni. Ali ja želim da Partizan, evo koliko sam u ovoj emisiji samo šta sam sve izrekao na račun Partizana, govorim o pozitivnim stvarima, pogotovo što se tiče fudbala. Ja volim što je Partizan 5 bodova ispred Zvezde. Ja volim 6. Ja volim što mi moramo da ih jurimo. Ja ne bih volio prvenstvo gde mi sad već vodimo 15, ali najiskrenije to. Ali se radujem kad su ih, ovi Danci, kad su im dali 5 komada, ja sam bio presrećan. Jer je to, kako ti kažem, navijačka strast. Ali to ne ide u to da ja... Ja sam Popa upoznao, kad smo počeli da radimo ovu emisiju malo pre toga. Ja tvrdim, znači Pop je postao moj brat, to je jedan od najboljih ljudi koje znam. Ali mu se popnem na glavu kad Partizan izgubi, kad Zvezda dobije. Ali imam jedno pitanje. Zašto ne bi voleo da je Partizan dogurao najdalje što moguće u Evropi, jer jednostavno to ne utiče na Zvezdu, a Zvezda ih dobije u domaćem takmičenju? To se desilo u Ligi šampiona pod Mateusom. Ili ti, Pope, da recimo želiš da Zvezda prođe u prvu fazu, ali da jednostavno Partizan uzme titulu. Zato ja kažem, tamo gde nema interesa, ne vidim razlog za takvim razmišljenjem. To je sad nešto navijačka strast. Imamo uključenje još jedno. Izgleda smo stvarno zanimljivije. Dobro veče, ko je na vezi? Dobro veče, iz Kraljeva, Ljubiša zovem. Idemo, Kraljevo, Ljubiša, kako si? Evo, super sam, baš uživam u vašoj emisiji. Pozdravio bi vas kao voditelje i pozdravio bi goste. Mislim da vam je emisija mnogo gledana. Muški seksi grad, moram da priznam. Uglavno su zanimljive teme. Jeste da je Kalinić ovakav kakav jeste, baš iskren i pošten i tako ga mi znamo. Što je principno sam ja ovakav nepošten. Pa ti si malo si. Da bude realan, on voli Zvezdu i ima pravo na to i to je lepo isto. Mislim da je dobar čovjek, a što voli Zvezdu, to je njegovo opredeljenje. Jeste, i to isto. Teo sam nešto drugo da vas pitam. Sve imam utisak, doveli ste te ljude tu, ali smo se udaljili od teme. Evo, konkretno u Nišu, ne pominjete jučer. Ja mislim da će to da uđe u istoriju, jedan 70 godina. Da će da uđe u istoriju neke zabave. Ja samo mislim trubači što nisu bili. Deca, neka pioniri, onda predsednik naš, samo što nije bila skupština, još tamo da navijaju Brnadića i ostali. Jer nigde na futbol to nije ličilo. Onda neki igrači koje mi koji pratimo futbol godinama, prvi put smo čuli za te igrače. A to mora pitamo selektora. Ne znam da Milan i ja možemo... Hvali da bi ga prodali sljedeće nedelje Rusima i više ga nema. Za neke igrače, kažem. A za koje konkretno? Zašto pričate? Za reprezentaciju? Da, za reprezentaciju. Srbija i... Bugarska. A za koje igrače? Srbija i Bugarska. A na koje igrače mislite? Izvinite. Pa mislim, znate šta, od 11 igrača, 11 igraju u inostranstvu. Ne verujem da nema mesta za eto tog dečka tu što sedi taj Partizanovac, da nema mesta tamo u ekipi. A primjera radi. Dovode golmana iz Intera, ne znam ovo, ono što ga ne probaju protiv Belgije, ali negdje da vidimo zašto ga doveo, kako da ga proda kao Erakovića, ne razumijem ja. Ne mislim da je Stojković loš trener, dobar je bio vrhunski igrač i uvek nas je oduševljavao svojima, ali sad mislim da je to sve prešao u politiku, možda zato su takvi rezultati, ne znam da li u tom smeru nešto ste razmišljali. Pa, brate... Ekipa Zvezde kupila 20 igrača, već je 5-6 prodala koje mi ne znamo. Kako vi to znate? To sad meni. Dakle, vama te informacije mora da radite. Ja znam da je bio u Kraljevu. Pratim ovo u televiziju vas koje pratim. I sad spremaju, navodno, da prodaju, ne znam, baku. Da, da. Vidim, po novinama se provlači, po štampi dnevnoj. Da li je to sve neka lagarija da bi čitali mi ili istina. Mi ne možemo da znamo u Kraljevu, jer... Juče u Leskovcu. Ali vidim da znate da ste puni informacija. To je sad, ćemo da hvala puno što se javili, da otvorimo tu temu. Kako ste rekli ime, izvidite? Pa mislim da bi bilo dobro. Evo, sad ćemo da otvorimo temu. Ajde damo priliku da... Zvezda je najbolji utakmicu odigrala, evo to će Kalinić da potvrdi. Kad je ušao taj Kataj i Ivanić, a te ne znam neke Indijance, one Crnce. Ja ne znam ni jedan da je odigrao neku utakmicu ovdje, ni to ti vrati kao Surdulica, kamoli protiv... Hvala vam puno, evo da damo priliku svima da odgovorim. Evo sad ćemo da otvorimo tu temu, da. Što ti nema u reprezentaciji? Ne mogu ja samo da se pozovem, ali nije. Opet kažem, ima tu igrač koji igraju u ligama petice i sve, tako da... Naravno, ja bih volao da uvek ima iz domaćeg prvenstva nekog igrača. Ima neko iz domaćeg? Mislim da to je i ono što je u Zvezdi Partizanu, da u ekipi mora da imaš neke domaće igrače koji imaju osjećaj, što ti kažeš, za derbi, koji imaju osjećaj za domaću ligu, za značaj
da, kakva će da bude reakcija ako Partizan ili Zvezda ne budu prva od navijača. Jer oni možda nemaju taj osjećaj jer dođu, igraju i nije im bitno da li bio prvi, drugi. Sveća da... se prošle godine, Dortmund je 3 puta u 90 minuta bio prvi i onda izgubio prvo mesto. Tako... Znaš, kakav je njima osjećaj? Htio sam te pitan sad u vezi apropo cele te priče da li ima domaćih. U 21, sad je Ljubinko Drulović. U 21, da. Znaš koliko smo bolji sad? Jesi vidio? Samo 3-0. Ne 9. Samo 3. Ali opet mora nekako, kao sportista, mora imaš tu želju na terenu. A do 17-0-0 s Bugarskom, a u 19 čak smo imali crveni karton više, znači igrača više, izgubili smo 6-1 od Portugala. 6-1 smo izgubili? Da. Idemo na bolje, nije više 12-15. Ali vidi, to je slika. Ali to je slika one lige što sam ja rekao koji igraju, tu ta deca koji igraju. To je sva ta. Dobro, ali kad su mladi igrači tu mora da postoji neka odgovornost. Ali mora postoji, da. Ja bi tu išao na adresu ljudi koji su odgovorni za mlade selekcije. Jer ne možeš ti da kažeš da mlade selekcije u nekoj državi su zbog lige jake. Mlade selekcije su svuda iste mlade selekcije. Pogotovo kao, da. Tako da i kako se radi sa njima. Tako da tu treba da bude odgovornost. Meni ono što se u fudbalu ne sviđa što nekako nije transparentna stvar. U sportu treba prosto da bude viteštvo, ja sam za tu uvek varijantu, imaš jedan mandat, uradio sam, bilo je dobro, nije bilo dobro, daš nekom šansu drugom, ja sam za tu varijantu u svakom sportu. Jednostavno nema nikog da se seče. Ja sam za tu varijantu u svakom poslu i u svemu, ali mi Srbi smo od toga operisani, moj Milutin. Pa svako svojim primerom, znaš kako, ja to tako gledam. A meni je problem veći što ti neki koji naprave mnogo loš rezultat u srpskom fudbalu idu na neku veću poziciju. To je problem. Znaš, kako nisi sankcionisan, znaš? I treba, ja mislim, i mlađe ljude pustiti. Ja ne vidim uopšte da i u košarci mislim da treba inovativnije. Koliko mlađe trenera ima u fudbalu, velikim ekipom. Da, treba to malo pustiti, to toliko da se dođe izdrže. On je danas 36 godina. Danas 36 godina, onda stavi ovo i po engleskoj, po 35, 36, 40 godina. Lepi ovaj romantizam što mi imamo, ovo, sećamo se stare juge. To je, mislim, bivše vreme. Mi mora se okrene svi koji vole sport. Ali vidi, i to je što kaže Pop, mi 40+, ali o čemu da pričaš? Ti se, naravno, to je nekako iz čoveka ide da se spontano mu se vraćaju u glavu i da priča o lepim stvarima. I ti kad doći o lepim stvarima da priča, ti moraš da se vratiš u daleku prošlost. Jer ovo sve što je, meni je žao, evo, možeš ovu stvar da mi kažeš? Mu. Koliko vama kao igračima, evo, pogotovo da uzmemo Zvezdu i Partizan, koliko vama kao igračima znače, to jest, koliko vam opterećenje prave? Ne sad ni navijači, nego i ovo što se dešava među klubovima. Saopštenja, papiri, teške reči. I kad izađeš sa teren, tebi automatski ti izazovu tebi nešto da ti sad moraš tamo da budeš i nešto što nisi. A mislim da je to individualno. Evo, to mi samo reci. Opet to je individualno sad do nekoga kako će to da prihvati. Ali opet nekako ja gledam na to, pogotovo što igram za Partizan, za klub za koji navijam i koje volim nekako... Ja kad izađem na teren, ne postoji trenutak gde ja ne mogu da dam 100% ili da ne ukliznem, da se bacim za loptu. Ja sam na svakoj tek. Ja nekako mislim da, opet, to je ono što sam rekao, da imaš domaće igrače u ekipi. I mislim da, ja ne znam, kad izađeš na teren, ako ne daš 100%, nema šta da traviš na terenu. Ne, to je jedna stvar, to se slažem, ne govorim o pritisku. Da li ti prave pritisak, ti malo odnosi... Pa, meni lično ne. Ja nekako gledam da... Bio bi takav uvek, kakav jesi, to ću da kažem. Jesam, uvek, tako da... Ti si West Ham škola, brate. Pa da, ali opet nekako naviknem na to i nekako i gledam sad, da kažem, za mlađe selekcije. Ja sam bio u Engleskoj, nemaš ligu do U18, ne postoji takmičenje. Igraš da napreduješ. Nemaš sad da gledaš da li je West Ham prvi, Everton... A ovde, ja se sećam, bio sam u OFK Beogradu. U OFK Beogradu sam bio sa 13 godina, 14. Mora se osvoji liga, mora... Pa to su te inovacije što smo pričali. Ta inovativnost mora da se donesi iz najboljih liga kupiš, od najboljih ljudi učiš. Kao što je, recimo, mi smo edukovali celu Evropu košarkaški i svi naši treneri. Ja sam i to na sport klubu i mi se uvek bavimo tamo zdravim temama. Kad najavljujemo utakmicu, postoji jedno pitanje. Zvezda dolazi sa grčkim trenerom, igra protiv Fenera sa grčkim trenerom i posle protiv Olimpijakusa, ajde, logično sa grčkim trenerom. Ova dvojica radili kod Željka i kod Ude, Sferopolos. Znači, ja se opet pitam, zašto neko nije razmišljao da pomoćni treneri budu naši?
pa da se prenosi znanje. I to je odgovornost sportskog radnika. Da misliš o deci sutra, o nekim naraštajima koji dolaze, da se prenosi znanje, a da se još kupi ovo. Znači, Grci su mislili o tome, a mi koji generalno svi imamo to u našem dvorištu, ne razmišljamo. To su neke stvari koje... Sad razmišljamo... ću da ti kažem jednu stvar. I to je sublimacija svega i problem. Neko od gledalca je pomenuo sistem, nema sistema. To je ono što su i mnogi sportski radnici, pogotovo iz futbala ovde, treneri, što govore. I to je ono što je u našem, pogotovo reprezentaciji, mi nemamo sistem da neko kaže, ljudi, sada, od sada, ovako. Radi se to. Dugoročno. I da nema problem da kaže da je pogrešio, ako nije dobro, ili da je negde bolje. Meni je to jako važno da se razvije taj dijalog u sportu. Ja znam da je u svim društvenim sferama bi trebalo, da sad ne politizujemo. Ja sam za uvek varijantu da se oni ljudi iz sporta bave sportom. I mi na sport klubu isto o tome stalno pričamo. A poljoprivrednici poljoprivredom, jel da? Isto ja koji smo tu, došli smo da pričamo uvek pozitivno afirmacije, jer se iz, sad kad si pitao njega za te izveštaje, da li jedni, da li drugi, ja mislim lepa stvar, Zvezda je izgubila oba derbija, ali poslata je strašna slika. Derbi se završio da se pričalo o košarci. Jedan i drugi. I to je vrhunskoj košarci. Bez jednog incidenta. I to je dovelo sutra, će dovesti koliko dece, da povedeš dete da gleda utakmicu, da se inficira. To su neke afirmativne stvari o kojima ja mislim kao mi, aj sad opet pričamo o sportisti. Imamo 20 sekundi, vrate, uvek nam fali vreme. Majke mi, to je zašto je dobro emisije, ja ne verujem da je. Kristijane, Milutine, naklon do poda, od srca vam hvala. Hvala puno. Napravili ste još jednom da nam emisija bude takva, evo ovako, da gledalci reaguju na nju. Ova emisija je takva zbog gostiju, najmanje zbog popa, još manje zbog mene. Ima i do vas, ima i do vas. Ako je do mene, što mi se ne javlja. Ej, puno vam hvala. Biće bolje za sve sportove u Srbiji. Vidimo se u Nemačku. Tako, idemo u Nemačku. Laku noć, vidimo sledeći ponedjeljak.